Gotovo polovina saobraćajnih nesreća, posljedica je brze vožnje, pokazuje zvanična statistika o broju poginulih i povređenih na našim putevima. Svake godine život izgubi oko 100 mladih ljudi koji imaju između 15 i 30 godina. I proteklog vikenda život su izgubile dve devojke, a još troje mladih je u tom udesu teško povređeno. Zbog toga je Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa saobraćajnom policijom pokrenula kampanju Uspori život te čeka. Kakve aktivnosti su predviđene za mlade vozače, saznaćemo od Branka Stamatovića, direktora Agencije za bezbednost saobraćaja, a čućete i šta kaže Dušan Borković, automobilista Srbije. Dobro jutro svima. Dobro jutro. Evo, rekli smo šta kaže zvanična statistika, brza vožnja, alkohol, psihoaktivne supstance i neiskustvo i imamo statistiku kakvu imamo. Nažalost, to jesu razlozi zbog kojih se najčešće dešavaju one najteže saobraćajne nezgode, gde gubimo veliki broj života i to jeste razlog zbog kojeg smo pokrenuli ovu kampanju Uspori život te čeka. Cilj kampanje jeste upravo da skrenemo pažnju na brzinu, na poštovanje saobraćajnih propisa, na poštovanje ograničenja brzine. Ono što smo uradili u okviru kampanje jeste da smo negde razgovarali sa mladima i istražili to kako oni vide brzu vožnju, kako oni vide te trenutke što se tiče upravljanja samog automobila. Ono što smo zaključili i što jeste veliki problem i želimo posebno da istaknemo, to je svakako da mlade osobe starosti od 15 do 30 godina, to su oni vozači, najmlađi vozači koji su tek vozači početnici, oni negde odgovor na pitanje koliko vam treba da zaustavite automobil, oni negde percipiraju da se automobil može zaustaviti u trenutku. I to jeste veliki problem. To jeste veliki problem ako neko misli da može automobil zaustaviti u trenutku kada se kreće 50 km na sat, a kamoli ako kažemo da ide 80, 100, 120 km na sat. I tu posebno o tome smo razgovarali. Kada se samo vozilo kreće 50 km na sat, on u sekundi prelazi oko 14 metara. Za dve sekunde on prelazi skoro 30 metara. Toliki mu je otprilike i zaustavni put. I to je ono što posebno razgovaramo sa mladima u okviru ove kampanje. Ja bih se zahvalio Duci Borkoviću, našem šampionu, proslavljenom automobilisti koji je prihvatio da bude promoter naše kampanje. Simbolički u okviru kampanje mi organizujemo sa Ducom Borkovićem vožnje na karting stazama širom Republike Srbije i upravo simbolički želimo da predstavimo to da je brzina za stazu, a ne za ulicu. Da, malo ćemo kasnije njega čuti. Evo, rekli ste nam šta je cilj kampanje, zapravo mnogo bolja statistika nego što je u ovom trenutku. U koje gradove ćete ići i kome se tačno obraćate? Da li se obraćate samo mladim vozačima ili se obraćate možda i njihovim roditeljima? Da, upravo tako. Kampanja je namenjena i mladim vozačima i njihovim roditeljima, ali i svim vozačima. Svim vozačima u Republici Srbiji. U pet gradova su organizovane aktivnosti u Republici Srbiji, u Beogradu, Čačku, Kuli, Zaječaru, Jagodini. To je ono što smo radimo. Nastavljamo ovu kampanju u narednim danima i upravo imaće priliku svi građani Republike Srbije, svi mladi, kako na društvenim mrežama, tako i na terenu da razgovaramo zajedno na ovu temu. Da, i šta su rezultati? Kakva su iskustva prethodnih kampanja? Šta su otprilike rezultati tih radionica? Rezultati naših radionica sa svima sa kojima razgovaramo direktno jeste da dolazi do prihvatanja određenih stavova, određenih situacija u saobraćaju, određenih rizika. Prihvatanjem tih rizika dolazi do promene ponašanja. Ono što želimo svakako da uradimo jeste da delujemo, odnosno da poruku pošaljemo što širem auditorijumu, što širem većem broju mladih osoba. Želim da se zahvalim RTS-u ovom prilikom jer koristim ovaj trenutak i za to. Ono što je jako bitno jeste da pored te veštine koje oni dobiju na polaganju vozačkog ispita, shvatili smo da to i nije samo
to dovoljno da bi oni bili dobri vozači. Zbog toga se obraćamo i njihovim roditeljima sa željom i sa porukom da roditelji što više vremena provedu sa decom u automobilu u tih početnih 3, 4, 5000 km koji oni pređu u vožnji. Jako su bitni kako bi oni stekli na prvom mestu sigurnost, kako bi oni stekli određenu veštinu upravljanja automobilom, kako bi shvatili šta mogu biti rizici, šta ih može ugroziti u saobraćaju. I zbog toga su nam jako važni roditelji. Da budu sa mladima u automobilu, ali i da razgovaraju sa njima. Jer statistika nam, nažalost, kaže da mladi najčešće stradaju danima vikenda, nakon 11 časova uveče i upravo u izlascima to jesu te velike saobraćajne nezgode, velike tragedije. Mladi stradaju u velikim grupama u želji za dokazivanjem i zbog toga apelujemo roditelja posebno razgovaraju sa njim. Evo i sami ste rekli da mladi ljudi vole brzu vožnju, da osete taj adrenalin. Novinarka RTS-a Maja Spirić je na karting stazi sa Dušanom Borkovićem, našim čuvenim automobilistom. Majo, ukoliko mladi ljudi žele da okušaju brzinu, da li to mogu da urade na karting stazi? Da, što se mene tiče, odgovor je potvrdan. Međutim, baš kao što si rekla, najbolje je da pitamo Dušana Borkovića. Pre svega, hvala što ste poranili i došli na karting stazu. Recite mi, da li tu potrebu za adrenalinom? Mladi mogu, bar u izvesnoj meri, da nekako dostignu ovde na karting stazi. Hvala puno i vama na pozivu. Hvala puno i Agenciji za bezbednost saobraćaja, Branku, Gociju i svim gledalcima tvoje malih ekrana. To jeste bila uopšte poruka i poenta ove kampanje Uspori život te čeka, da pokušamo da kroz neke drugarske savete objasnimo pre svega mladima koji jesu najkritičniji grupa u saobraćaju, oni koji najviše i imaju udesa, pre svega mladi muškarci, to da nemojte da vozite brzo na ulici, ulica nije trkačka staza, evo imate širom Beograda na dva mesta, to jest i karting je, da vozite, pa se tu dođite, se trkate, zabavljate, bili smo još u nekoliko gradova u Srbiji, Jagodina, Kula, Čačak i tako dalje, gde smo upravo slali te iste poruke. Ako hoćete da se vozite, ako hoćete da se dokazujete devojkama, da budete brzi, da se zabavate, da se malo tu i gurate i udarate i tako dalje, bolje radite to u kontrolisanim uslovima, saobraćaj nije za to, saobraćaj je izuzetno, izuzetno opasan ukoliko ga ne poštujete. A najveći uzroci saobraćajnih nesreća upravo i jeste brzina. Svaki četvrti udes je uzrokovan brzom vožnjom, a svaki drugi udes gde se poginula lica je upravo zbog prebrze vožnje. Tako da, davo se ima naravno to i mnogo drugih savjeta, koliko je pojas važan, ono što sam ja mogao da primenim iz trka, upravo u saobraćaju, osim brzine, a to je koliko mi je pojas puta spasio život, koliko je važno da budete fokusirani samo na vožnju kad vozite, da ne koristite mobilni telefon, da nemate bilo kakve druge distrakcije, nego da budete, vozite, samo vozite. Ja to se s njima šalim, pošto s njima mora pričati kao šalo, nije vas ostavila devojka, nije vas ostavio dečko, ne razmišljate ni o čemu drugom, jer jedan sekund nepažnje može da dovede do teške saobraćajne nesreće. Zaista jako važno savjeti, hvala vam najlepše. Eto, Goco, to su bili šampionski savjeti ovde sa karting staze i ujedno to bi bilo sve za ovo javljanje. Goco? Tako je, Majo, lepo si to rekla, šampionski savjeti od šampiona i ja verujem da su naši dragi gledalci sve to lepo čuli. Evo, tokom ove kampanje radionice koja će pomoći mladim vozačima da steknu veštinu upravljanja vozilom. Upravo tako, u saradnji sa Nacionalnom vozačkom akademijom organizovali smo treninge bezbedne vožnje, odnosno to je jedan nastavak kampanje gde smo opredelili da određeni broj mladih prođe kroz rizične situacije, jedan trening koji traje 8 časova, kako bi oni unapredili svoje vozačke veštine. I upravo pozvaćemo, organizovat ćemo i nagradnu igru na našim društvenim mrežama vezano za to, gde će mladi imati priliku u oktobru i novembru mesecu da se prijave za
takvu vrstu treninga. To je ono što smo uočili da je neophodno, što je jako dobro i jako pozitivno i reaguju svi koji prolaze kroz te vrste treninga i svi oni koji imaju priliku da se upoznaju sa tim. Prosto, mlade osobe su nam jako važne. Nažalost, oko 100 mladih osoba izgubi život u saobraćajnim nezgodama i upravo ovo su načini kako pokušavamo da komuniciramo ka njima, kako pokušavamo da im prenesemo poruku i negde ta njihova želja za dokazivanjem sa neiskustvom ih dovodi u rizične situacije. Apelujemo i na njih, ali i na njihove roditelje da budu svesni da kada upravlja automobilom, da nikako ne sedaju automobil pod dejstvom alkohola i nikako da automobil ne koriste za dokazivanje. Mnogo hvala na svim odgovorima i na svim savetima. Ja iskreno verujem da će se ispuniti cilj strategije koja je postavljena da do 2030. godine praktično statistika bude mnogo bolja. Cilj je da bude... Naš cilj jeste na prvom mestu da imamo nula poginule dece u saobraćajnim nezgodama u Republici Srbiji. Cilj nam je da budemo među 10 najbezbednijih zemalja u Republici Srbiji. To zajedno radimo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i drugim institucijama. Koristim priliku da apelujem na sve da poštuju saobraćajne propise, jer su tu sa jako dobrim razlogom. Hvala još jedan put na svim savetima. Branko Stamatović, direktor Agencije za bezbednost saobraćaja, bio je gost jutarnjeg programa. Ostanite uz RTS, brzo se vraćamo.